يا ربي يا رحمن يا مبدع الأكوان يا ربي يا رحمن يا مبدع الأكوان إليك قلبا يذوب حبا بالنور والإيمان إليك قلبا يذوب حبا بالنور والإيمان بالنور والإيمان. I zato najveća nagrada stanovnika dženneta jeste Allahovo zadovoljstvo. I zato kaže Allah dželešanuhu, وَرِضْوَانُ مِنَ اللَّهِ أَكْبَرُ. A zadovoljstvo od Allaha ili Allahovo zadovoljstvo je vječno. Je veće. Je veće od čega? Veće od dženneta. Veće od same nagrade dženneta. Zato što je džennet stvoren. A zadovoljstvo Allaha je Allahova osobina. I to je veće od onoga što je stvoreno. Međutim, vjernik, obratite pažnju, vjernik obožava Allaha tebareke ve taala. Vjernik obožava Allaha dželle šanuhu kako? Iz ljubavi prema Allahu, iz, da kažemo, želje za nagradom i strahom od Allaha dželle šanuhu. Ove tri stvari su došle, ove tri komponente su došle u Kur'anu da radi njih čovjek obožava Allaha tebareke. Što znači da su neispravne one tvrdnje koje kažu, koji prenose i kažu, ja Allah ne obožavam radi dženneta. Niti Allah obožavam radi džahnama. No kaže Allah obožavam radi Allaha. Zato što ga voli. Kaže, nije me briga za džennet, nije me briga za džahnem. Pa je došlo u izrekama neki, kaže, toliko, kaže, tolika je moja ljubav prema Allahu, kaže, kad me, ako me baci, kaže, u džahnem, kaže, vallaj, će džahnem postati hladan od moje ljubavi prema njemu. Znači, govore da Allah obožavao iz ljubavi radi. Znači, nema straha i nade. I ovo je došlo u govoru neki. Kaže, kad me Allah baci u džahnem, kaže, nek me Allah baci u džahnem, nije me briga. Jer ga toliko volim da neću osjetiti njegov azab. Kad me Allah baci u džahnem, Džahnem će postati hladan radi moje ljubavi prema njemu. Draga braći i sestre, ne. U Kur'anu je došlo, Allah dželešanuhu nas straši. Allah dželešanuhu nam daje nadu. Allah dželešanuhu nam kaže, i zato čovjek obožava Allaha sa ljubavlju, sa strahom i sa nadom. To su tri stvari sa kojom obožavaš Allaha dželešanuhu. To su tri stvari sa kojom obožavaš Allaha dželešanuhu. Međutim, najveće od svega toga, od tog dženneta, u kojem ima ono što oko nije vidjelo, i ono što uha nije čulo, i ono što ti nije moglo da ti padne na pamet, najveće toga je šta? Da Allah bude zadovoljan sa tobom. I zamisli to, zamisli samo Allah bude zadovoljan sa tobom. Allah bude zadovoljan sa Ibrahimom. Allah bude zadovoljan sa Mujom. Allah bude zadovoljan sa Husom, s ovim, s Harunom, s Dževadom, s ovim, zikret. Subhana, zamislite to, Allah bude zadovoljan sa nama. Gospodar nebesa i zemlje bude zadovoljan sa nama. Znate li šta to znači? Jesmo li razmišljali o tome? I zato kaže Allah tabaraka wa ta'ala wa ridwanu min Allahi akbar. Allahovo zadovoljstvo je veći. Veći od svega toga. Od te džennetske nagrade. I zato je došlo u sahihu kada se govori o zadnjem čovjeku koji će ući u džennet, koji će izaći iz džehennema radi svojih grijeha, da kada uđe u džennet, znači Allah dželle šanuhu reći im šta? E sada vam dolazi, znači ono najveće. Pa će reći gospodaru šta? Kaže, dolazi i kaže, moje zadovoljstvo ridaje, pa len eshata alejkum abada. Kaže, moje zadovoljstvo i nikada se više na vas neću nasrditi. Nikada se više na vas neću nasrditi. Wa radu'an, i on će biti zadovoljni sa Allahom. Znači oni koji budu u džennetu, on će biti zadovoljni sa ti. Biće zadovoljni sa tom nagradom koja im od Allah, tabaraka wa ta'ala. Ya Rabbi, ya Rahman, ya mubdi'al akwan. Ya Rahman, ya mubdi'al akwan.